koncu je bilo neke športne sreće i zmaga u starosti. Ja, Mare Borjan je izgledao novo godinu što po sebe je domaći dvorani. Danas smo izdržali, znači da je tekma. Drugi problemi, nismo da se ne igrao. Prve minute smo bez ove prte mete, Jermen Marić, Karis, kako se imamo zaostajali, ti hrabri, borili se, delali male fale na koncu, iskali možnost za zmagu na koncu za sebe. Hvala Bogu da imamo kameru in TV celje koje je tako posnelo. In to je najbolje postane rešiti da su neki pogledali posnetak i na njemu da vidjeli da koš nije delao. Torej, dve točke su naše in u tom momentu pet krugova do konca, tri zmage prednosti pred Mariborom in dve medsebojne zmage. Po meni da smo praktično se njih rešili. In, nekako nasljednji krug Elektra, velik favorit i velik dužnik, vremen je obremenjeno. Sve računamo, svi ste tekme koji nas pripravili, Ligu za prvaka, Hopsi doma i Mercator Škofa Lopar u sliku. Še morda, če se vrnemo k tekmi s Mariborom, su vas Mariborčani presnetili, praktično su 8 i 20 minuti igrali conu? Prva ekipa koja nam je igrala conu, imamo dobro šuterje Držića, Marića, Ferneta danas. Nismo bili, za kaj temu tako je, što bi rekao, moguće nek stres, ajmo baš na ključe, dnevna forma. Analiza bo, malo pogledali, popravili. Od svem potrpežljivost u sezonskoj brambi, kaj je danas nije bilo. In, upam da zboljšo formu vremena pre i da što je zadovoljimo i sebi i publiku. Lako presenetite u Šoštine u subotu? Još bih rekao da se kako Elektra nam se premagla za jednu točku po Šuntiru. Mi smo njih na turniru koji se crno su nešteje za prvenstvo. Danas smo bili pod velikim pritiskom Moraš i pod pritiskom publike, vjerojatno tu. Na temi ko što smo vremena neobremenjeni i vam poslušno razviti svoju, tako god smo nakon delovali na prijateljskih križevci. Jednostavno,